Razume ovdje. Da bi se više. Milana, stani. Da bi se više mislio, Beto, istog trenutka izbaci odavde. Ajde, istog trenutka izbaci odavde. Ajde, istog trenutka da si izašao odavde. Imaš 2 minuta. Istog trenutka, odvezi me tamo. Istog trenutka da si izašao odavde. Poli rodu, gledam. Milana, ne sve što te radi. Istog trenutka. Isto! Marš napolje! Napolje! Izvinite, napolje! Napolje! Napolje!